I veliki pozdrav dragi pčelari, dragi ljubitelji prirode. Evo me ponovo u mom pčelinjaku posle nedelju dana. Prošle nedelje sam izvršio kontrolu, znači sve tri košnice sam detaljno pregledao i šta sam ustanovio, između ostalog, znači leglo, hrana i svega ima, hvala Bogu, ali sam primetio da u košnici broj 1 ima dosta varoje i da bi trebao da počnem da tretiram ovu košnicu, da smanjim brojnost tog, kao što znamo, nezgodnog krpelja koji može da desetkuje broj pčela, znači da nam napravi velike probleme. Šta planiram da uradim? Znači, planiram da izvrši tretman sa ovim listićima, znači na bazi dima, odnosno na bazi hemikalije zvanoj amitraza. Odmah da kažem nešto o njoj, čitao sam dosta, neki hvale, neki kude. Kao i svaki preparat ima svoje prednosti, svoje mane. Ja pošto imam malo košnica, ne vrcam med, sav med ostavljam pčelama, odlučio sam da i ove godine koristim preparat na bazi amitraze. Neki kažu da nije bilo amitraze, niko se danas ne bi bavio pčelarstvom, da je to jedna hemikalija koja je spasila pčelarstvo, ali treba koristiti uz oprez. Znači, ona je otrovna, znači, mi koristimo male količine, ali treba, kao što rekao, biti oprezan. Šta ja sad planiram? Ajde, jedan mali kratki uvod. Znači, planiram iz ovog trećeg nastavka u kojem sam skladištio med, planiram da ga skinem i da sav med prebacim u taj treći nastavak, onda da stavim poklopac na drugi nastavak i onda da tretiram amitrazom. Znači da pokušam da zaštitim med od uticaja ove hemikalije. Pa to bi bio neki moj plan, pa da krenem polako. Idemo. Dobar dan, pčele. Znači, evo, stavljam rukavice, spreman se za akciju. Da ponovim još jednom. Znači, moj plan je da okvire sa medom sklonim, a da tretiram, znači ne treba da tretiram med, nego treba da tretiram pčele. Na pčelama se nalazi taj krpelj varoa. E, pa da krenemo, pomozi Bože, da se javim pčelama, dobar dan pčelice. Ujedno ćemo i da vidimo kakva je situacija sa unosom. Koliko se sećamo, prošli put gore je bilo 4 okvira meda, puna meda. To da približim kameru. Evo ga, možete da vidite. A, zaboravio sam nož. Neću moći bez noža. Čekaj, da vidim da li imam nešto tu. Imam. Evo je. Limić. Dobro, da krenemo sa pregledom. Gore obična satna osnova. Još jedna. Pun okvir meda izgleda. Pun okvir meda. Upa da. Vidite vi ovo. Pun crti okvir meda.
da vidim varovu. Pa. Ne može još. Ne može to baš tako da se vidi. Sljedeći okvir. Dobar okvir sa medom, to je drugi. Nektar. Pčele ga obrađuju. Nektar. Vidite kako lepo se tluca. Znači još jedan lep okvir. Treći okvir. Da idemo sljedeći. Isto lep okvir sa nektarom, medom zatvorenim. Da, da, jako lep okvir. Znači šta radimo, ubacujemo okvire sa medom. Pčele ćemo da stresemo. I posle operacije odvajanja, znači meda, pčela od meda, znači sklanjanje trećeg nastavka. Što mi je dimilica slaba. Planiram da ubacim ovaj listić sa već osušenom amitrazom. Ajde, sklonite se pčele. Da probamo, tako ćemo da radimo. Tako, palimo. Evo, kreće da se dimi. Guramo unutra. To bi bilo to. Znači, sada će aktivna materija preko dima da dođe celu. I treba da otpiti se ono uznemiriti. Kažu da zatvarati leto. Većina varoje se nalazi u pčelama. Znači, kućnim pčelama izletnice nemaju toliko varoje. Istraživanje pokazuju, znači da je varoa u košnici. Znači, dim sad kruži celom košnicom i uništava varovu. Tako bi trebalo. E sad, ovaj proces treba ponoviti, znači 5-6 puta svaka 3-4 dana. Zašto 3-4 dana? Zbog izleganja novih pčela. Znači, varova se nalazi u saćima. Znači u mladim pčelama. Zašto 3-4 dana? Zato što treba 3-4 dana da se nove varoje povežu, da se spare, koliko sam shvatio. Znači treba je oko 4 dana da bi ih preduhitrili, znači da se ne bi sparili, mi opet tretiramo za jedno. Za 3 dana će opet ponoviti ovu operaciju. Znači još jedan listić. To bi bilo to. Taj listić polako tinja unutra. Mislim da je izgoreo. Jeste, sve ok. Evo vidite. Operacija uspela, da tako kažem.
prvi tretman je obavljen. Sad ću vremenom pokušati da gledam da li će pčele da iznose mrtve varoje. Tako. I to bi bilo to. Dragi ljubitelji pčelarstva, pišite u komentarima sugestije, kritike, slobodno, ja sam početnik, primam kritike, ne kažem da sve znam, čak naprotiv, učim se. Ko prati moj kanal, on zna. E, sada će onaj med bez pčela iz trećeg nastavka da vratim gore i to bi bilo to. Da ne dužim, do sledećeg videa, veliki pozdrav i svako dobro.